Opušteno. Dobro večer, poštovani gledalci televizije, evo nas u novoj emisiji Opušteno. Možda prepoznate da se nalazimo u kafeu Talija. Uvek kada smo ovde, ponajčešće je neko sa scene, iz pozorišta, iz teatra sa nama. Tako i ovoga puta imamo jednog baš sjajnog gosta koji možda ponajbolje i poznaje i scenski prostor, ali ne samo scenski prostor. Evo upravo pričamo kako da ga najavim, pa mi je teško reći iz prostog razloga što poznaje odlično scenu sa svih strana, ali poznaje kameru, poznaje film, poznaje reklame, poznaje nastupe, akademije, a jednom reču da ja ne pričam mnogo, to je Kalo Bela ili Bela Kalo, kako god hoćete, što bi rekao Šekspir. Hvala ti što si našao vremenu između snimanja da dođeš ovde. Hvala lepo što sam ovde. Ono što ste rekli na početku, ne znam šta, kako da se predstavim, ono što sam sve radio u životu, da li još preostaje nešto? Naravno jeste, zato što sam još kao mladi, ima još dosta stvari za iskustvo. Pa da, tako redom, znači sve je bilo već u svom životu. Sve je to negde počelo nekih 89. godine, kada sam još kao srednjoškolac tu u dečjem pozorištu igrao u jednoj profesionalnoj predstavi. Ne znam kako sam dospeo u tu predstavu, verovatno preko nekog castinga. Uglavnom, to je bio prvi pokušaj da igram u profesionalnom teatru. I mislim da je to tada i počelo. Ludaš moći, to je jedna predstava, čuvena predstava na mađarskom jeziku. Tamo sam igrao Ludaš moći. Kao srednjoškolac. Glavna uloga. Glavna uloga, tako je. Erdeji Hermina, Hermina Erdeji, ona je bila partnerka, ona je sad u Narodnom pozorištu. Znači, tamo negde nam je krenulo sve, meni tamo krenulo sve. I tada, kako sam iskusio scenu i prašinu, kako mi je onako, kako da kažem, ušao u nos, posle već nikad nisam ostavio scenu, nekako je krenulo ako naglo taj putanj ka akademiji. Onih 3-4 godine što sam bio u srednjoj školi, još vodio sam neke radionice tu u Subotici, skupljao sam neke mlade ljude oko sebe. Nekako se to spontano formiralo, mi smo išli na neka takmičenja i tamo sam se isprobavao i kao reditelj i kao glumac i verovatno po nekom svom ličnom iskustvu više mi se dopalo da budem glumac, zato sam i upisao akademiju na glumu, a ne na režiju. Hernjak? On mi je bio profesor, ne, on je preuzeo na trećoj godini na akademiji. Šotiš Lajoš, pokojni. Da, pokojni, da, da. Da, on je vodio Salašarsko pozorište dugo, dugo niz godina. Yes. I pa nažalost, eto, desilo se što se desilo s njim. On je otišao za Mađarsku i tako se završio njegov život. A na trećoj godini, stvarno, Đeč Hernak nas je preuzeo i vodio klasu dalje. Sad, kako pogledam u prošlost, Ivan Vukosavljev, sa moje klase, on je sad direktor Senčarskog pozorišta, Mađar Atila, isto sa klase, on vodi Salašarskog pozorišta, on je preuzeo Šoltišovo mesto. Zoltan Mezej je bio dugo direktor u Narodnom pozorištu, vodio mađarsku dramu. Edita Tenja u Novom Bečeju vodi umetničko društvo. Ja sam jedno vreme vodio radionicu, znači svi smo nekako postali, kako da kažem, nekim vodećim pozicijama na raznim mestima, verovatno iz okolnosti jer je tada bio rat kad smo mi bili na akademiji i pošto je svet bio takav kakav jeste bio, svi su bili na sve strane, mi smo preuzeli glumačka mesta, na primer, u Novosadskom pozorištu, mi smo odmah iz početka igrali već na repertoarske predstave i uglavnom, ajde da kažem, malo smo i morali to da radimo, jer nije bilo ko drugi da radi. I onda od početka smo nekako dobili i stekli iskustvo šta je to ne samo igrati, nego i voditi pozorište. I tako smo došli u, kako ajde kažem, takve položaje u toku života. Uglavnom,
Kada se sve to dešavalo od 1991. do 1995. jer tada smo bili na akademiji, mi smo paralelno radili na akademiji u toku dana, znači da. Išli smo na časove, a preko noći smo bili u Novosadskom pozorištu i radili smo glumačke poslove, znači da. Radili smo predstave. I mi smo držali taj repertoar, ja sam bio kao akademac zaposlen u Novosadsko pozorište. Da. Što je bilo interesantno, ja sam osetio već tada odgovorno što to znači biti u pozorištu i raditi profesionalne predstave. I nakon toga, kako je Šoti Šlajoš umro, mi smo preuzeli Saraševsko pozorište, troje nas sa klase, mi smo preuzeli njegovo mesto i nastavili da vodimo to. I predali to iskustvo mladima kasnije, pošto je to akademsko pozorište. Da, da. I to iskustvo predali njima, ali uglavnom i tamo smo učili zanat. Jer Saraševsko pozorište je jako dobra stvar da se nauči iz raznih uglova pozorište. Znači, da, da, da. Tu se i režira, tu se pravi scenografija, i crta se scenografije, kostimi, ajde ne pričam sad, znači sve te stvari. I smo bukvalno tamo naučili pozorište, sve što znamo da. O pozorištu. Putujuće pozorište, kao u vreme Šekspira. Tako je, tako je. Ali da li se sećaš koja ti je bila diplomska predstava? Antigona. Tamo sam igrao Hajmona. Da. Što sam još jednom u životu imao u prilici da odigram, to je već Bočardi Laslu režirao. On je iz Rumunije došao, iz Šepši Sendjeodje. On je jedan jako čuveni i poznati reditelj u regionu, baš pravi moderne predstave. Imao sam čast da odigram dva puta sa raznim iskustvima, naravno kao diplomska predstava. To su bili tek počeci, ono, nisam imao dovoljno iskustva. Naravno, uvek sam radio, kako da kažem, iz svog materijala, znači sa svojim mislima, sa svojim osjećanjima, sa iskustvima. A tada već kad sam radio sa Bočardi Laslom, to je već bilo neko drugo znanje već, tu je bila i neka druga filozofija iza uloge i iza predstave i naravno nije bila ista. Isti pristup i ista predstava. Da. Pričamo o tome kako si počeo i gde si krenuo, ali da se vratimo u detinjstvo, jesi u školi nastupao na priredbama? Pa, prvi moj nastup jeste, sećam se kao u obdaništu sam trebao nešto da recitujem i igrao sam baš onako veliku tremu. Sećam se da sam možda i plakao ili tako nešto. Nisam hteo uopšte. Kao. Nisam od tih glumaca koji znaju od rođenja da će biti glumci. Da, da, da. Znači, nisam se rodio kao glumac. Da, imao sam veliku tremu, ali taj prvi, ajde kažem, nastup, što je bilo iz svoje volje, to je bilo u osnovnoj školi, kada je Fridjaš, da, Kovač Fridjaš, došao u našu školu i režirao, hteo da režira jednu predstavu i mi smo imali jednu priredbu za kraj godine, za novu godinu i ja sam tamo igrao kao jednu žensku ulogu. Da, to je bilo neko zezanje, baš onako da, veliko. Da. Bili smo potpuno opušteni, bili smo onako lagani u celoj toj priči, ono neki skeč, nemam pojma šta. Da, da, da. Ono, nasmejavali publiku, zezali smo se baš onako dobro i tu nas je on našao i uzeo tu podelu. I mi smo tu ušli, Deri Tibor Topši, mogao to, ne znam kako bi to mogli prevesti. Bitno je da je to bilo baš za nas smišljena predstava, znači za taj uzrast. I ja sam tamo imao jednu ulogu, Jene Petjaš se zvao lik. I imao sam ulogu da uđem u klasu i da kažem svoje ime, da se predstavim ostalima, pošto sam bio nov, kao došao sa strane, sa sela, i da se uklopim u celu tu njihovu priču, tu klasu, u razred. Uglavnom, nisam imao više teksta, tu i tamo ponešto kao dobro, navijali smo, igrali smo se, ali nisam imao ništa posebno, nego išli smo na neko takmičenje u Kulu i tamo u Kuli su nas gledali neki profesionalci, bili u žiriju i taj glavni glumac koji je igrao Topšimu Gotua, znači tog glavnog lika,
On je bio malo onako neozbiljan, nije došao na probe, čak jednom ni na predstavu nije dolazio. I tu su se žalili i profesori naši i Fridje Škovač. I oni iz žirija su rekli, pa što ne igra taj Petje Šijane, kao, pa on nešto, stvarno onako ima kao talenat neki, ajde, dajte mu šansu da se pokaže, kao. Da. I meni su tu uzeli u tu, u tu podelu, preuzao sam tu glavnu ulogu i stvarno se pokazalo kao tu nešto ide. Da. I nekako sam se uklopio u tu priču i stvarno išlo mi je, ajde kažem, vrlo lako. I tu sam osetio da možda ima tu nešto, imam neke veze sa glumom, kao, i dobro sam se osjećao u toj ulozi. I tu mi je sinulo da bi možda trebalo da se bavim i sa ovim. Pošto pored ovoga, naravno, kao osnovac, išao sam na razne, ono, znači, ples, ovakav, onaka, biologija, da, mislim, takmičenja, matematika, šta, a gluma je bila tu negde sa strane. Ali uklopilo se sve to u moju priču i mislim da, je tu, da to ima veze sa tim da sam ja kasnije došao tu u dečje pozorište da odigram onu prvu glavnu. Dobro, i logika je da si nastavio tim putem, ali evo, pominjao si kolege sa sa akademije, koje gde je otprilike. Da li se sećaš pored Šoltiša, Hernjaka, još nekih profesora koji su ostavili ipak utisak sa akademije ko ti je predavao? Kako ne? Da li je, ne znam, scenski pokret ili tako dalje, tako dalje, šta je još? Pa, kako da kažem, to su ti prvi koraci, da kažem, to je taj da čovek kako da kažem, i nauči, a i probudi se i bude znatiželjan u tom pravcu, šta sve ima u ovoj profesiji. Znači, oni su bili ti putokazi nama koji su dali smernice i dali hrabrost da smemo pitati, da nalazimo nova pitanja u celoj ovoj priči, u profesiji. I mi smo, i nas su ohrabrivali u tom pravcu. Ja sam tamo naučio da postavljam pitanja, što je najbitnije u ovoj profesiji, da bi nalazio i odgovore. Znači, evo, tu je Klemenc, Ivica Klemenc, Srpski pokret, tako je on, da smo baš puno naučili, Gabriela Jonaš, Srpski govor, tako je, iz Subotice. Silvija Guelmino, koja je trenutno u Budimpešti, ali nas je učila dikcije i stvarno smo puno naučili od nje. A mogu da nabrojim stvarno puno njih koji su iz raznih, ajde da kažem, predmeta nas učili. Svetska drama, jugoslovenska drama, mađarska drama, znači na početku su nas terali, kasnije smo i zavoleli da čitamo. I tako da sve to krene. Da. Ali to, kako da kažem, to su bili ti prvi koraci. Sve što smo mi naučili, to smo, naravno, nakon akademije, već u profesionalnom pozorištu, to kad smo već dobili reditelje, onda smo naučili u struci, jer mislim da je, aj sad ćemo da napravimo jedan veliki korak. Dobro. Sve što ja znam o svojoj profesiji, to od velikih reditelja znam. Da. Zato što oni već razmišljaju na nekim drugim nivoima o životu, o društvu, o čoveku, o odnosima, o politici, o svemu. Da. Pa zanimljivo je da glumac najčešće, prateći, pošto se ja na neki način radio sam 7 godina u Narodnom pozorištu, ne kao u etničkom ansamblu, nego u organizaciji, ali svesna sam da dobar deo glumaca zapravo svoju ulogu kreira, a reditelj mora sve uloge da kreira i sve ostale da pokrije. I zbilja nadilazi i onaj ko ne zna teatar iznutra zapravo i ne poznaje da je biti reditelj strašno teška stvar, strašno komplikovana stvar. Teško je u porodici jednoj pripremiti jedan rođendan, pa da sve štima, da klinci budu tamo, da torta bude vamo, da ovo bude, da muzika bude ovo, da svi odrade sve. A te kako je kada je ansambl veliki voditi? Pa, ja mislim da je to sa jedne strane i talenat, naravno, jer kao što čovek vidi
Naprimer, ovaj sto u detalji, znači vidim limun, ali ujedno vidim i sto zajedno sa limunom, u celini. Znači malo se proširi ta priča na sto i zajedno s tim vidim i naočare i sve što je tu na stolu. Čak vidim i na periferiji vas kako sedite tu u stolici i kameru i sve okolo. Mislim da je to jedan način razmišljanja što se, kažem, dobija kao talenat, s druge strane se i uči. Uči. Da, glumac vidi jedan detalj, jedan deo tog vida, a reditelj to naravno šire vidi. Da. Ja, na primjer, kad režiram, onda imam već neku viziju o celoj predstavi, znači šta želim da postignem sa predstavom. Postavljam prava pitanja, globalna pitanja, da vidim kraj cele priče, a to je kao makrokozmos. Mm-hmm. I usput vidim te male detalje što je mikrokozmos unutar toga. Da. Naravno, ne znam sve o predstavi od početka, nego iz natiželje postavljam pitanja i dobijem odgovore, kao što sam malo pre i rekao. A i preko glumaca se dobije jako puno, zato što će oni oživeti sve što ja zamišljam. Ja nisam od tih, pošto i režiram, nisam od tih reditelja kada radim kao reditelj, da sve volim znati od početka, nego volim da prepustim i glumcu, zato što on, naravno, pošto ću dati neke smernice i uputiti ga u sadržaj na pitanja, ali će on oživjeti taj detalj koji mi mnogo znači da sve što radimo bude jako živo, da to bude životno. Da to deluje kao da je bukvalno, kao da je to život. Da je stvarnost. Da je stvarnost. Pominjali smo da si u mnogim teatrima, ajde, prošao, počeo od studentskih dana, pa kroz Ujvi Deki Sinhaz, pa Salašarsko pozorište, Narodno pozorište, KPGT, Dečije pozorište, dakle, kroz dosta teatra si prošao. Pogubio si dosta nagrada, i to kao glumac. Onako, baš prve nagrade. Desilo se. Pa, da. Mislim, ja sam zahvalan da su to neki ljudi primetili. Da na takmičenjima ili na drugim mestima. Na festivalima, tako je. Da, u takmičarskim programima. Uglavnom, da, bile su tu i nagrade. Mislim, evo, sa svojih 25 godina u ovoj profesiji mogu da kažem da to što znači, to sam dobio. Eto, na primjer, prošle godine sam dobio najznačajniju nagradu u Mađarskoj, to je Jasoj Moridi, to je najznačajniji nagrada za glumački rad. Ja sam to dobio. To važi za Mađarsku i van. Da. Pa sam dobio i Patakijev prsten. To je bila prvi put. Tu u Vojvodini. To znači da je najbolje glumačko stvarenje na vojvođanskim scenama. Da. Zvezdara teatar, vojvođanski susreti, bile su to nagrade. I u Narodnom pozorištu sam dobio neke nagrade za glumačka ostvarenja. To mi je, kako da kažem, to su mi neke stanice gde čovjek treba da stane. Evo, prošle godine kad sam dobio Jasoj Mari nagradu, stao sam i opet sam postavio sebi neka pitanja, šta dalje, kako dalje, šta mi to znači, da sumiram jedan deo života, da vidim šta sam sve uradio, na koji način, da li je to pravi put da nastavim dalje ili već treba još neke stvari da nalazim sebi da bi naučio. Učenje, to je velika stvar u ovoj profesiji. Mislim da taj glumac ko želi da uči, ko je otvoren prema novim stvarima, taj napreduje. Taj će da odigra i kralja Rira kad dođe vreme. Uglavnom, sumirao sam i ja mislim da, eto, mogu da kažem da eto, da treba nastaviti u tom pravcu i da
sad već i malo svesnije dajem sebi neke zadatke, pošto do sad su mi nekako smišljali u raznim repertuarskim pozorištima, sada već došao pravi trenutak i vreme kada mogu sebi smisliti neke projekte, produkcije. Sad je na neki drugi nivo došao moj rad, način rada, pošto sam van profesionalnih pozorišta, sad sam već nekim konkursima, radim produkcije sa raznim ljudima, ja formiram te produkcije kao producent, kao glumac, kao reditelj i mogu da kažem da radim ono što želim da radim i ono što je za moju volju i za, naravno, za publiku. Ali uglavnom, sad se ceo taj prostor proširilo i, ajde kažem, mogu da živim i da radim u nekim širem prostoru, to se zove Srednja Evropa. Da. Dosta putujem. Evo, prošle godine sam bio mjesec dana u Kanadi, Rumunija, Hrvatska, Ukrajina, naravno pre virusa, sad pripričam, pre pandemije, baš sam obišao jedan veći prostor tu u Srednjoj Evropi. I naravno samim tim se otvaraju i neke druge kapije za saradnju, na primjer, sa nekim glumcima sa kojima nisam imao prilike ranije da radim, sada već imam prilike i tu i stručno mogu da napredujem zato što učim od tih ljudi i učim jedan od drugoga. Pa to je sjajna stvar obići i videti, jer tako se vjerovatno, kao što sam kažeš, puno uči. Ali nekako sam htio da te pitam, da li si Gosim Patakija poznavao, gledao, igrao sa njim? On mi je bio profesor. Da. Profesor Pataki Laslo i Šoti Šlajoš. Šoti Šlajoš je bio asistent, on mi je bio glavni profesor na prvoj godini. Znači, prva godina mi je prolazila s njim i koliko je on uspeo, već je bio star, naravno. Nije mogao baš na svaki čas da dođe, ali ono što smo uspeli zajedno da radimo, to smo puno naučili od njega. On je znao zanat na pravi način. Ono pozorište što živi već 100, 200, 300 godina, njemu je to bilo malo prosto. On je sve znao zanatu. Zanat, ali u dobrom smislu reči. On je bio velikan, stvarno. Znači, ono što se priča o njemu, to je stvarno tako bilo. Imali smo dosta susreta, vodio je čas. Više je pričao nego smo igrali i imali vežbe s njim, pošto je nekako hteo to znanje njegovo da nam preda. I stvarno nam je dao neke dobre smernice i neka dobra uputstva šta sve kako treba u ovom pozorištu. Etiku, što je najbitnije, to smo znali samo od starijih glumaca da naučimo etiku u pozorištu. U današnje vreme to se baš toliko se i ne bazira toliko na to, ali nije više popularna etika. Nije više popularna etika, jeste. Ali, ni u životu, ni u teatru. Tako je. Moral i etika. Da. Srećno, poznavao sam ga, Čika Patake i tako, ali ovaj tvoj dosadašnji put pokazuje da si ti veoma radoznao čovek, da si veoma radoznao umetnik i da dosta hrabro ulaziš u izazove. Koliko postavljaš pitanje, nećeš se skloniti od nekih novih zadataka ili možda samog sebe stavljaš u izazov? Da, verovatno, kako da kažeš, to mi je priroda neka osnovna. To je od uvek tako bilo, s tim što sam ranije imao više straha u sebi da ne uradim neke korake za sebe, ali kako je prolazilo vreme, sve više sam bio hrabriji. Naprimer, posle akademije, posle Novosadskog pozorišta, sam doneo jednu važnu ulogu, pa sam otišao u KPGT. Sve je govorilo da to ne uradim, ja sam to ipak učinio. Zato što je bila jedna dobra ekipa tamo u Beogradu, sa Peter Ferencom na čelu. On je bio reditelj i glumac te ekipe. Mi smo stvarno radili predivne projekte, Otela, Kralja Džona, Marasad. Ja sam sve te glavne uloge odigrao u Beogradu, srcu Beograda. Mi smo radili
avangardne predstave, autobusu, Heiner Miller, na primer. Da. Ljudi su se vozili s nama autobusom, mi smo tamo igrali predstavu, kroz Beograd. I stvarno, to je bila jedna jako dobra, dobar period i dobra priča za nas i za mene, jer sam naučio jedan poseban glumački pozorišni jezik sa strane forme. Da. A forma za mene u to vreme je još bila nepoznata stvar. Šta znači pokret? Šta znači govor tela? Šta znači scenografija? Šta znači igrati se sa prostorima? Da. Šta znači misao preneti na nešto drugo? Da. Van tela, na primer, van govora. Ili već biti u sklopu s tim. Znači, igrali smo se sa raznim stvarima, jako smelo. I dobili smo i para i prostora za to i mi smo imali bukvalno jednu autonomiju gde smo mogli ostvariti sve što smo želeli, a i uradili smo. Bili smo na raznim festivalima, Tivat, Poljska, baš ono, međunarodna scena. Putovali smo kroz celu Srbiju, pokazali na avangardnim scenama ono što smo znali, što smo, na čemu smo radili, sarađivali sa inostranim glumcima, pozorištima, znači puno stvari se moglo tu... Ili koristio taj susret sa glumcima nekog drugog afiniteta, sa rediteljima, možda iznenađujućih kombinacija i rešenja, ili to taj put, između ostalog, kroz koji se uči u praksi, dakle, na sceni, u prosceni ili u čitalačkoj, već kako li gde, uvek nešto novo otkriti, pogotovo kad je tako teatar gde je, da kažem, međunarodna trupa, gde se mnogo toga dešava između. Pa, ono što je bitno, verovatno način u razmišljanju ne odstupa baš mnogo, zato što svi želimo nešto istinsko da stvaramo, nešto izvorno da napravimo kroz pozorište. Ja. Ono gde smo se razlikovali jeste način jezika na koji se to ostvaruje. I tu smo mogli jedan od drugog mnoge stvari da naučimo. Jer, naravno, ako imamo misao, to će naći svoj put kroz razne stvari. I naći će, jeste. Da li je to kroz ovu formu ili kroz drugu formu, ali će naći. Kao potočić kako dođe do reke, bukvalno. Znači, taj izraz. I tu smo mogli puno stvari da naučimo jedan od drugog. Naprimer, sa Holanđanima kad smo sarađivali, oni su imali više sredstava u materijalnom smislu. Da. Oni su, naprimer, napravili neke sprave kroz koje su se izražavali, topove, pa su pucali kroz tih topova kostime, nemam pojma. Znači, bilo je tu baš jedan čudan izraz. Mi nismo znali za to, mi smo više težili ka siromašnom pozorišku, grotovskom, zato što smo nihilisti bili, nismo imali puno sredstava, okolnosti su to dali. Da. Iz fundusa smo pravili predstave, ja se tačno sećam još za vreme starog narodnog pozorišta, mi smo otišli u podrum, gde je bilo onako mračno i vlažno i... Onako, šišmiš okolo leti, mi smo tamo napravili Marasad, ali te okolnosti su nam dali srž predstave. Da, da. I to smo posle mogli pokazati i u Beogradu. Nalazili smo mesta gde se to može pokazati, da li je to šećerana ili deo jedne fabrike ili negde van, u vanjskom prostoru. Uglavnom, izraz će dobiti svoje ako čovek istražuje. Da, samo ako istražuje. Govorimo o teatru, ali govorimo o glumi, režiji, ali šta je sa dramaturgijom? Zašto pitate? Pa sve smo izređali, jer znajući u Salašarskom pozorištu, pa čak i u KPGT-u, da se tu i... Da tu glumac i kostimograf, da ne kažem, da se oblači, da je tu i vlasuljar, da je tu i dekorater, da je tu sve što može da bude, a da ne kažem da je glumac i reditelj i kompletan akter teatra, a dramaturgija? Jeste, to je jedan od najbitnijih profesija, kada kažem, u pozorištu. Jeste, ja sam već radio stvarno puno stvari u pozorištu i
kao reditelj sam išao, mogao sam ja napraviti scenografiju i kostime, svašta, ali dramaturgija, to je srž cele te priče, zato što je najbolji prijatelj reditelja jeste dramaturg u pozorištu. To još nisam znao pre 5 godina, mislim, dovoljno sam star, ali ipak nisam znao. Mislio sam da tu može, ima tu velike slobode i tu može umetnik sebi da dopusti, ajde kažem, više prostora, ali ne. Sad sam došao do zaključka da ne, zato što je dramaturg u stvari, osim što je najbolji prijatelj reditelja i najveći kritičar reditelja, što je jedan bitan detalj za reditelja. On će postavljati prava pitanja i on će biti pravi kritičar ako reditelj donese neku lošu odluku i krene u nekom lošem pravcu. Znači, on je prva ruka reditelja i on tu stvarno treba da sedi pored reditelja i da razmišlja zajedno i da bude u stalnoj opoziciji i da donese takve zaključke, pitanja, odluke, da oteža rediteljev život. Da bi izvuko što bolje. Jer tada će najbolje pomagati. Da. I to je sad stvarno preostalo. Verovatno će jedan deo mog života u budućnosti ići na to da nadoknadim to što mi nedostaje, a to je dramaturgija. Verovatno ću upisati neku večernju školu da završim dramaturgiju i da potražim neke ljude, moje prijatelje u ovoj profesiji za kojih smatram da su najbolji iz dramaturgije i tražit ću od njih lekcije i knjige da bih nadoknadio ovo moje neznanje. Eto, vidiš kako ponovo uskačeš u jedan izazov da bi sebe još više nadogradio i naučio još bolje. I to je velika stvar u životu. Verovatno naklonjen sam tim stvarima da uvek, ne znam šta će biti ono sledeće, ali uvek se nalazi nešto sledeće. Uvek ima nešto što da. Što sledi. Hteo sam da te pitam, možda nije nelogično da te pitam, pošto si prošao kroz teatre koje smo pominjali. Profesija glumca svoj profesionalizam na sceni pokazuje. Koliko će da prenese na publiku, jer pozorište nema bez publike, ali mnogi prave razliku između, uslovno samo govorim, velikog teatra ili velikog pozorišta i malog pozorišta, odnosno dečijeg pozorišta. Ali gluma je jedinstvena stvar. I nisam siguran da je lakše odigrati pred decom kojima treba istinu isto prostreti, kao što nama, matorima, treba istinu prostreti. Kako su tvoje iskustva? Evo, to je, na primer, jedno osnovno pitanje što smo mi od Patakije naučili. To je etika pozorišta. Da li sad tu postoji bilo kakva razlika kada je reč o publici? Da li možemo mi umanjiti u bilo kom značenju dete naspram odraslog? Da. To je publika, on će da sedne na isti način da gleda predstavu sa svojim radoznalošću i da gleda tu moju predstavu i nešto će izneti iz tog pozorišta u sebi. I verovatno će i razmišljati o tome šta je gledao. Nema tu nikakve razlike. A ono što je još jedno bitno pitanje jeste u broju publike, ono što smo mi naučili. Ok, 500 ljudi sedi u publici. Jeste, to znači za glumca, jer ipak puno ljudi se zainteresovalo za njegov rad. Ali šta ako kažem da napravim jednu kamernu predstavu za 10 ljudi? Da. Kakve to razlike ima? Nema nikakve razlike. Taj čovek će isto otići iz pozorišta i odneti ono što sam ja predao njemu. Na bilo kakav način. Da. I mislim da je to i, kako da kažem, bio jedan najbitniji detalj u mom pristupu radu, da sam radio i predstave za manje grupa ljudi, kao i za veću publiku. Imao sam kamerne predstave bukvalno za 15 ljudi. Ono, kad smo se okupili i to je bilo pozorište onako jedan na jedan, da kažem. Jedan od mojih planova jeste, što će biti najverovatnije sledeći korak, to već u Budimpešti uveliko, ja mislim,
15 godina već postoji i baš onako se razvija u dobrom pravcu, to jeste pozorište u stanu. Mm-hmm. Publiku da pozovem u svoj stan, ili već u neki stan, i da udomim publiku u taj stan i da napravim identičnu atmosferu za tu publiku, naravno kao kod kuće, i samim tim dobijem takvo atmosferu i okruženje da se još može više uživeti u celu tu priču šta ja igram. Kroz tu priču i predstavu. To će biti ono moj jedan od novih inovacija ovde u Subotici. Tu nema i ne poznaju tu formu pozorišta, ali ću ih uskoro upoznati. Ali čini mi se da je to još, rekao bih, veći izazov za glumca. Jer zato što nema laži. Da. Jer je tu nema čak ni te scene odvojenosti, pa čak i u kameru. To je stvarno jedan na jedan, tu se osete mirisi. Jest. Znači nije ono samo na um ili već na razum što deluje predstava, nego i na miris, na dodir, na ukus. Ja sam imao u planu, što ću verovatno i ostvariti, da glumci koji igraju u predstavi kuvaju, na primer, večeru i na kraju predstave se to podeli kada se to pojede, da je to deo predstave, da zajedno večeramo. Imamo kulturološki događaj, budu zajedno sa glumcima i razgovaraju na aktuelna pitanja, da li su to politička, društvena, šta god, ali razgovaraju na bitna pitanja, da se tu nešto opet pokrene na bolje, da postavljamo prava pitanja šta nas interesuje i da tražimo odgovore na to, šta nas podstakne ka boljem, ka dobrom. Da. Čini se da je to još veće razgulićavanje, odnosno ulazak u onaj stvarni život, tako da to je nešto što još... Ali, pored toga što sada nekako svo vreme pričamo o sceni, sa ove ili sa one strane, glumačke, rediteljske, posmatračke ili već čije, ali tebi nije strana ni kamera, ni film. Šta je tu, kako si tu? Da, evo upravo. Odakle si stigla? Dolazim iz Kanjiže, jeste, sad smo bili na... pogledali smo prostor, što ćemo imati snimanje u četvrtak i u petak. Tamo režiram jedan kratki film od 35 minuta, jedan imaš film u Vojvodini, gde idemo na razna mesta sa raznim ljudima, takozvanim natuščicima koji nisu glumci, nego autentični ljudi iz tog okruženja. Evo, to snimam sada, na primer, ali naravno radio sam i filmove kao glumac. I tu u Vojvodini, sa Vičekom Karojem, na primer, igrao sam kod njega ulogu, a i u Mađarskoj, naravno, pošto su nas zvali tamo. A i u reklamama, i u stvarno, imao sam iskustva, hvala Bogu, i sa kamerom. Naravno, bih voleo još više da radim kao glumac na velikim filmovima, jer je to iskustvo koje mi još onako fali u životu. Možda više prostora treba da posvetim tome, da idem na te castinge, zato što je to jedan drugi način razmišljanja o glumi ili u glumi. Jedan osjećaj koji se stvori u ovom trenutku se konzervira i posle dva dana nastavljamo odavde isti taj osjećaj u nekom drugom kadru. Novo iskustvo, potpuno. Zanimljivo. Da, to su neke novi izazove. Znajući te, evo, postavići to pitanje, evo, sada je septembar, druga polovina septembra. Cela ova godina je, kao što bi Pekić rekao, pojedena od skakavaca. Ja ne znam kako će istorija beležiti zbog, naravno, koronavirusa, šta je ovo i kako je ovo. Kako si ti ovaj deo godine od početka do sada? Jako teško, jako teško, mislim. Taj online prostor jeste zanimljivo za jedan period, ali ne može to više da traje. Glumac traži za sebe prostor, uživo da ide, da ima predstavu. Jednostavno, ne može pozorište bez scene, to nikako ne može. To se zove nešto drugo, a ne pozorište više. Mi smo to izdržali nekoliko meseci, stvarno je išlo do te mere gde već nemamo ono dalje. Mi smo pokušali na svakakav način
da isprobamo, da pokušamo, da predamo, da iskusimo, da nađemo rešenje sa publikom nekako da stvorimo odnos, ali mislim da je tu kraj. Da. Ako je moguće, sad već moramo ići na jedan na jedan i da se stvore prostori za igranje. A kako sad trenutno stoji situacija, i stvorila se, pozorište je krenulo, hvala Bogu. Predstave se rade, nove predstave će izaći uskoro, znači nove premijere se već rade. Da. Ja ću isto sad krenuti u jedan posao u Budimpešti, bit će putujuća predstava, isto jedan off projekat sa kojim ću putovati i malo i preko okeana. Korinti Fridjaš, jedan veliki poznati pisac, budipeštanski, on je satiričar veliki. Da. Malo mi zafalilo da sa strane humora idem na scenu. Da. Previše tuge sa ovom pandemijom, da. Moramo i malo da se smejemo i tu sam našao jednog predivnog glumca iz Budimpešta, Čizmodija Gergő se zove, i s njim ću zajedno raditi taj projekat i verovatno svratiti do Subotice igrati u Kostolanjiju nekoliko puta i verovatno i u nekim školama ako uspemo. Pa divno, znači planovi do kraja godine, ništa ne predajete se, nema glavu gore i radi se i dalje. Tako je. Znači i film, i pozorište, gluma, režija, sve je tu prisutno. Iskustva, da li uspevaš da pogledaš to je pitanje koje se možda treba da postavi u prvom delu, kad si bio student u Novom Sadu, gledati teatre, pozorišta neka ovde u Beogradu i druga pozorišta. I neminovno da pitam i kako je subotička pozorišna scena? Ja kažem, imam kritiku, sam razgovarao, čini mi se, prošle godine nekako u ovo vreme sa Milošom Stankovićem, pa sam u jednom trenutku rekao kako Subotica nema pozorišnog kritičara. Što je veliki minus. I trebalo bi da ga rodimo, da ga izgradimo, da ga napravimo, ili da pozovemo sa strane nekog ko bi uredno pratio i bila kolumna u novinama, što čini profesionalizam jednog grada, da ima i o tome. Nemamo ni muzičkog kritičara u gradu, da se razumemo. Dakle... Pa jedino sad pitanje je da li će taj kritičar biti u jednom trenutku kućni ljubimac, pa neće pisati takve kritike. Mislim da je prava stvar, ali to se i dešava sa pozorištem, da idu na razne festivale i da tu dobiju prave kritike. Vrednovanje. I na tim, i na tim okruglim stolovima se dobijaju dobri feedbacki. I mislim da je to dobra stvar, sa jedne strane. S druge strane, ono što sam primetio u subotičkom pozorištu jeste da zovu glumce sa strane, da osveže malo taj krv od tog pozorišta, što je velika stvar. Da. Mislim da to može oživeti i pozorište, scenski rad unutar, a i sa strane publike će uvek videti nešto novo. Znači, to je potrebno u globalnom svetu, kada se svi krećemo u nekem većem prostoru, neizbežno je da bude ta saradnja i da taj krvotok bude malo širi nego što do sad bilo. Znači, ta provincija ne sme da se tako zove više. Da. Nego to mora da se uključi u jedan veći krvotok. Ne samo prema jugu, nego i prema Evropi. Pričam samo za Beograd, nego i prema gore. Znači, jedan veći region, prostor treba da zauzme i da krene u tom pravcu. Jednostavno, pozorišna tendencija je takva. Treba da se pokažemo, ne samo na festivalima, sad možda se nisam dobro izrazio, ali treba pokazati i publici. Da vidimo i drugi način gledanja na svet, drugačiji način razmišljanja. Kako oni vide sve, jer pozorište je naravno ogledalo života. Subotica je nekako od uvek ipak imala sjajne odnose, ja govorim uopšte u kulturi sa Mađarskom i da je subotičko pozorište sa Segedinskim pozorištem i sa drugim pozorištima razmenjivalo predstave, uočavalo neke nove tendencije, neka nova pravila, neke nove pokušaje i isto tako gostovanje tamo. Dakle, jedna razmena, pogotovo sa prvim susedom, jeste neka logična stvar. Neizbežno je.
nije to tako veliki prostor da, da se mi ne znamo, mislim. Da, da, da. Iz Budimpešte reditelje jeste, prate naš posao, mislim sad ako gledam mađarsku dramu. Da, da, da. Možemo ići mi do Novog Sada, reditelji dolaze, glumci odlaze, mnogo je veći prostor nego što je bilo ranije. Znači mi nismo u nekim granicama države. Da. To je već kulturološki prostor yes. koji je mnogo veći nego što yes. je bilo i što treba da bude. Ja, na primjer, ako kažem da radim u srednjoj Evropi, to bukvalno znači da radim u nekom većem prostoru. Mm. Igram jedno veče u Zagrebu, što se desilo, da. Drugi dan već u Bekeš Čabi, da, da, treći da. Dan sam, ne znam, u Subotici. Jasno. Ili već isti dan se desilo da igram u Hrvatskoj, gde su ono mala sela mađarska, da, da, da. A isti dan već igram u Mađarskoj uveče. Da. Znači, isti dan u dve države igram predstavu, što je, da, predivna stvar. Pa jest. Ono što jeste jako bitno, da u ovom trenutku, ako pričamo o nekom globalnom smislu što se tiče pozorište, tu treba da učinimo i neke konkretne korake u tom smislu. I ono što ja primećujem jeste ponekad su samo na nivou planova neke priče, a to bi trebalo da se svede na ostvarenje, na praktični deo. Jeste. Mi smo se ovde zapravo sastali, možda je razlog bio to što si ti, pored svega ovoga što radiš, i član saveta Međunarodnog festivala Pozorište za decu. Tako je. Evo, traje pozorišni festival, on nije otkazan 27. put po redu. Hvala Bogu da je tako. Da, hvala Bogu da je tako i opet grad prepun je nekakvih događanja, pesme, igre, dece, gostujućih pozorišta. Velika je to stvar kada se ne održavaju festivali, kada se sve otkazuje zbog pandemije. Da. Ovo što se sad trenutno dešava u gradu, to je stvarno velika stvar. E što je najveća stvar jeste na otvaranju festivala i nakon toga na prvoj predstavi puno ljudi su se pojavili tu u Jadranu. I baš je to pokazalo šta je učinila pandemija. Da. Koliko su ljudi željni da dođu i da gledaju već pozorišne predstave, da dođu uživo i da budu prisutni da. U pozorištu. Jednom sam rekao i napisao da ako Subotica sa svoje kulturne strane bude ulazila u enciklopedije ulazice, onda će druga polovina 20. veka sigurno biti obeležena omladinskim muzičkim festivalom, KPGT-om, ali da će sam kraj i početak ovoga veka biti obeležen koliko filmskim festivalom, isto i dečijim festivalom. Da su to najznačajnija kulturna događanja koja mogu da uđu u odrednicu enciklopedije, tako da... Neizbežno je da o Subotici pričamo kao kulturnom centru regiona. Znači, to je baš, kako se kaže... Ukrštanje jedno. Ukrštanje kultura, puteva, država, svega. Mi smo tu centar. Da. I to tako je treba doživjeti. I minule godine pokazale su da na festivalima koje, znači, dečijeg teatra dolaze zbilja od preko okeana, iz čitave Evrope, iz Azije, praktično iz čitavog sveta i tu se stvarno iznenađujućih predstava ima, iznenađujućih, da kažem i pokreta, pokušaja, nuđenja, rešenja, svega. Veliki izazov. Tu je, kako da kažem, prostor i za stručnu scenu, znači tu su profesionalci koji trenutno rade i koji pokušavaju nekako da obnove dečju scenu. Tu su i treba da učimo jedan od drugoga. Ja tačno znam kad sam video predstavu iz Slovačkog, opersku predstavu pre ne znam koliko godina, kakav utisak je ostavio na meni. Da. Oni su bili istovremeno akrobati, pevači, glumci, znači ono, sve moguće unutar pozorišta. Ja sam bio fascinant, ono, da, baš da. Kad sam izlazio sa predstava. To znači trenutno festival, dečji festival. Jeste. Znači, glumac mora sve izazove da prihvati i sve da odigra. Nema da ne mogu, da ne znam. Da ja sam zato i prešao u dečje pozorište jedno vreme da naučim jedan drugi vid
i drugu, to je potpuno druga profesija. Da. To je jedna struka koja treba jednostavno učiti. Bugarka koja je dolazila kod nas da radi sa nama, rediteljka, naučila nas je improvizacije koje do tada nisam uopšte iskusio. Ja bukvalno 12 sati sam na dan radio improvizacije, 2 meseca. Ja sam mislio da je kraj već, ne može da. Dalje, ipak smo išli dalje. I uvek dalje, i dalje, i dalje. Mislim, stvarno je to jedno takvo iskustvo koje treba učiti, koje treba iskusiti. Tvoja iskustva na međunarodnom planu, igranje u, zapravo, kao što si rekao, nije ti razlog da se drugačije igra bilo gde, bilo to u Češkoj, Poljskoj, Kanadi, Hrvatskoj, Sloveniji, bilo gde, ti moraš profesionalno da odigraš. Znači... To su odluke koje treba ispoštovati, to je naravno reditelj koji vodi celu tu priču, producent koji pokaže put kojim treba ići i naravno sve treba da se uklopi u celu tu priču, glumac naročito treba da se uklopi u celu tu priču. Da li će se to odigrati u Beču ili će se odigrati u Budimpešti ili u Beogradu, svejedno je. Pozorište je jedna stvar koja za svakoga isto znači, to jeste prava stvar, istinska stvar. Ono što si govorio nekako u prvom delu emisija, to je večno uigravanje i večno učenje, znači biti što profesionalniji, ali i raditi puno. Ja se sećam tih 80-ih godina, pred 90-te, jedno od najboljih evropskih pozorišta bilo je Kapušarsko pozorište, koje je Ljubiša Ristić uspio da dovede ovde, ja sam ga gledao. I šta su bilo... igrali Maras sad? Šta da, su igrali? To je bilo to je neverovatno, ta uigranost i to šta su prenosili na publiku, to je bilo neverovatno. Oni su imali laboratoriju, bukvalno, kao Grotovski, kad je otišao u planine da radi svoje 70-ih. Pa, bilo je interesantno, zato što su bila čudna vremena, teški socijalizam, kako su njih pustili da rade tamo, to mi baš nije jasno, nisam baš upućen. Uglavnom, pustili su ih i oni su napravili najveću stvar što su mogli da urade, da stvaraju predstave malo i kao opozicija te klime, političke klime, s jedne strane, s druge strane, izraz kroz koji se ranije nije mogao pozorište da se izrazi. Jedan novi način, vid i izraz u pozorištu. I kroz govor tela, na primjer, o čemu smo malo pre pričali, i kroz neke druge načine. Ja sam voleo taj period Kapušarskog pozorišta. Mi smo gledali, naravno, na videosnimcima, jer nismo sve stigli, to je još bilo ranije. Da. Ali ta tendencija je bilo do nedavno. Dobro, sad ta priča se proširila, sad imamo neku novu viziju i priču u pozorištu. Sad više, kako da kažem, centar je prešao u Budimpeštu. Mm-hmm. Kako se sad zove na srpsko, ne mogu da se setim, kao Fugetlenek, kao van tih profesionalnih pozorišta, kao ofce. Van institucionalnih pozorišta. Tako, tako je. Da. Tamo se dešavaju sad najbolje stvari. Stvarno, zato što oni imaju prostora za nove izume. Da. Sebi dozvoljavaju i puštaju da nađu neka nova rešenja, neke nove vidove unutar pozorišta, što je vrlo bitno za pozorište. Uvek da dobije nešto novo, neke nove impulse, uvek neke nove impulse, da se osveži. Da. To dolazi naravno van, zato što profesionalna pozorišta uvek idu na sigurno. Da. To je taj sigurni profit. Što mora. Da. A sve što dolazi van, to je dobro. To daje nove impulse. Da. U tvojoj ličnosti je i glumac i reditelj. I hajde da prihvatimo da ti i kada si glumac prihvataš i konsultuješ se, stvaraš svoju ulogu, kreiraš je u dogovoru sa rediteljem i tako dalje. A kakav si kao reditelj? Kako te doživljavaju glumci? Pošto sam ja istovremeno i glumac, tačno znam šta je potreba glumca. Da. Nekako se to spoji u mene. Mislim da sam... Da,
aj sad, mislim, bolje da kaže neko drugi da, to da, meni, ne, reci, ali reci. Ja mislim da sam u tom smislu reči dobar reditelj, zato što dajem dobre oslonce glumcu da se dobro osjeća u ulogama. Dovoljno pomažem da bi se on dobro osjećao u toj ulozi. Da, da bi on dao sve ono svoje što treba da da u toj ulozi. Dobro. E, pored ove emisije, gde ćemo ti gledati do kraja godine? Pa, sada, u narednom periodu ću više biti u Pešti. Nekako me sad tamo zovu poslovi, ali ću istovremeno biti, kažem, i tu u Subotici, pošto imam sad ovaj filmski projekat što ću u novembru biti premijera. Prvo tu u Panon televiziji, posle ću biti u Kraljevskoj televiziji u Budimpešti, malo i šire. Uglavnom, sve što imam i sve što ću pokazati u Budimpešti, to ću pokazati i u Subotici. Znači, sve te projekte. Uglavnom, imam i neke radionice koje radim paralelno. Radim sa mladim ljudima. Do sad sam to radio u Danilo Kišetu u Subotici, da, bio godinama. Sad sam malo više u Budimpešti, ali uglavnom, evo, ono što sam malo pre rekao, taj širi prostor, bit ću i tu i tamo i svuda gde treba da budem. Ništa, ostaje nama zapravo da te jurimo i da te nađemo negdje. Da, bit ću dovoljno i u Subotici da me gledaju i da me prate. Mnogo, mnogo ti hvala što si evo u ovoj trci od snimanja do dečijeg festivala, verovatno si ručak zbog nas propustio, ali puno hvala na svemu ovome. Hvala na prilici da sam bio. Da, i evo, ja ću odjaviti emisiju. Vama, poštovani gledalci, ne ostaje mi ništa drugo nego da odjavim emisiju, da vam kažem da sam siguran da ste uživali upoznajući Belo Kalova sa ove strane, da ga gledate i da se nemojte svađati, već idite u pozorište i gledajte sjajne predstave, sjajne projekte. Moje ime je Mile Tasić, ja vas do naredne emisije pozdravljam. Opušteno.